A kako vidiš to, eto što ljudi vas toliko osuđuju, što imate OnlyFans, a eto na nacionalnoj televiziji gotovo svaki drugi, treći dan možemo da vidimo neki polni odnos u ono prime terminu od 8 sati na televiziji. I da to gledaju i deca i svi. Iskreno mislim da se ljudima ne dopada ta činjenica da od toga može da se zaradi. Mislim da su zbog toga najveće osude. Misliš da čisto ljudima snima samo količina novca, ništa, da smeta količina novca, ništa više? Ja iskreno mislim da je to u pitanju, zato što ja stvarno ne vidim drugi razlog tome. Mislim, realno mene, ne znam, pljuje ne znam koliko muškaraca, a svi oni, mislim, gledaju pornografiju, ono, ne znam zašto bi onda ono to bilo za osudu, ali ajde, kao...